iskreno. Saša Popović, kreativni direktor Granda, jedan od najuspešnijih ljudi u svetu show biznisa, ostao je prizeman uprko svom uspehu zahvaljujući vrednostima koje su mu usadili roditelji. Svojevremeno u razgovoru za domaće medije Popović je govorio o njihovom uticaju na njegov život i karijeru. Majka je odigrala veliku ulogu kada sam ja rekao da neću više da studiram. Otac mi je bio stvarno strog, a znaš kakva je majka, uvek kao nemoj da ga diraš, molim te ostavi ga, nemoj, on voli muziku. Ispričao je Saša, a potom dodao, kad čujem da neko ne priča sa roditeljima, bilo da je sa ocem ili sa majkom, pa ja ne znam šta bih dao, sve bogatstvo, da Bog može da mi namesti da samo sat vremena popričam sa svojim roditeljima, pogotovo sa tatom. Popović je tada takođe otkrio da su ga trud, rad, upornost i disciplina doveli do vrtoglavog uspeha, ali i da njegov put ka vrhu nije bio ni malo jednostavan. Onu harmoniku stavim na leđa i od centra grada idem do kući i plačem. I onda neko dođe i kaže, što si sujetan? Pa nisam sujetan, samo hoću da budem bolji. Napraviš neku emisiju, pa se pitaš kako će to da prihvati publika, šta će reći gledaoci i to su ti neki strahovi. Mislim, ta sujeta se najviše oseti kod pevača. Svaki pevač gleda šta je ovaj drugi snimio, kako se obukao, da li imao koncert, pa kažu, ja u njemu je propao koncert, rekao je on, pa istakao da je najvažnije biti svoj. Vi kad pogledate ovo što ja danas radim i što radim posljednjih 20-30 godina, ljudi kažu, ma šta, on je upropastio muziku, ona je ovakav i onakav. Znate kako, neko nas voli, a neko ne i to je skroz u redu.